Не доказуєш, посидиш тут. Анджела, ви не групіруєте. О, дай мені руку. А ти маєш мені руку. Папа, говорите, що? А то не групіруєш, зараз знам, що ти групіруєш. Па, не можу. Здравствуйте, я сам Анджела і добродашли в наш новий відео. Знаš, neću biti sama, jer ću danas biti vezana 24 sata lisicama sa mamom. Okej, ovo će biti presmešno 100%, zato lajkujte obavezno ovaj video i krenimo da vidimo kako će ona prvo reagovati i kako će izgledati ovaj dan. Šta radiš, mama? Pa što se ne treniraš? Ovo mora da mi se ohladi, pa ću da... Zagrao ti se. Privet. E, tamo da ti kažem novost. Bićemo vezane 24 sata lisicama. Baš lepo. Ja, može. Veži se. Koju ćeš ruku sa mnom? Ne slažu mi se. Pa ćeš da skinem ovo rozu. Da skinem. A nemoj. Pa zašto? Pa meni se sviđa. Promukla sam. Daj. Može i može da se skinem. A zalepljeno? Nije, vidiš da me... A tu? Pa skinje, ajde. A će danas žulja. Pa ti to što kažeš. Ova ruka. E sad ti moraš tu. A nisi lepo. Kako nisi? Još treba? Da. Ju. Pa ne može sad. Može. Može? Ima dugme. Znaš kako se otvara? Pa ne, ja imam ključ. Da si smatena. Viš što dugme? Pa vidim, ali ja sam vidio... Povučeš ga ovako i nalaziš. Ako izgubimo ključ. Pa nisu to prave. Ajde. Ajde staviš ključ, a to je. Strašno. Ajde, vidi, vidi, vidi. E, sad si nadredila. Pa kako sad da se, ja sam kažem, tuširam. Kako sad da se treniram? Pa ćeš ja da te treniram? Veš. Hvala. E, pa sad ne mrzim. O, ne, kako se to? Kome će da mi smijete? Nije to, ne mrdim. Vidi tu ruku. Svetlo, ne, tišini. Bravo. Kako se mogu tu da se gleda? Ne mogu to mnogo... Ne boli ruka. To mi mnogo sitno, ne znam. Ne, ne, ne. Što misliš, kako? A ti da bi teglaš? Ne. Ne mogu ja da se tebe tu sredim. Ima pređe... O, da. O, Anđela, podigni tu ruku. Ne znam na kameru. A ne, diži, kako ja, tako i ti, ej. O, daj da ruka! Stavi ispod lakta u drugu ruku, pa se duži. Eto. Ja ne mogu, vidi si, ja nisam ni pala se istrenirala. Što si sad došla? Što mi si došla to? Pa nisam videla da se treniraš. Ajde, ne ti idem ište. Nima šanse, pa kako, ja to ne znam. Kako ne znam, što ide? Kad mi znači ovo strana? Vidiš, moraš tako male promjene i ovako puno puta i glave skroz. Bolje ne. Boli mi ruk. Čekaj, čekaj, čekaj. Ima na to. Kako si? Lala, to je Anđela, sve radim gdje se mogu. Mi zapravo si. Pa ti danas na meni će da radim. Pa šta radiš sad? Krenule smo, morale smo naravno da skinemo, da obučemo jakne, jer ćemo da se smrznemo jer je brzo hladno i tako to. Kreni. Decembra. Pa nije, nađi Marija preko dana idu bez jakne. Ma nađaj Marija, ne možeš ti da računaš, čekaj ja ću, stani. Pogledaj kako me vuče. Kako ćeš da vozi? S dobre strane smo stavile lisice, znači bi morala ja da vozim. Jo, što nismo stavili spoge? Pa sad ja preskačiš. A ti, što ti ne preskačiš? Pa da, ne mogu ti. Joj! Vale, aj sad da mi porušiš sve tu. Pa moraš da se približiš. Ja vozim. Eto, preskači. Što ne radi? Pa nije uključen auto. Što ne mogu? Radi kad nije uključen auto. Aj vidiš da ne radi, ajde. Bože! Čekajte, ljubi! Za glavi.
posediš ti? Ne da gaziš, posediš tu. Pa tu sad ja moram da sednim, imam bele pantalone. Nisu mi prljave patike, šta ti je? Pa mama, me snimaš! Snimam te. Pa snimam kako mi brišiš, sediš. Pa prezeda si opet mene gledala, nisi gledala. Nije, htjela sam da im pokažem kako imam bele pantalone, a ti mi gaziš, posediš tu. Ajde, ulazi sad. Čekaj sad. E pa ne mogu sad držati. Kako će? Kako ćemo sad? Kako ćeš da voziš? Ja ne znam, možda me pratiš. A da se vežem? Ajde, veži se. Jo, ne na to skini. Čekaj! Da bi promena je očigledno. Ajde. Vesano. Drži lepo taj telefon, mi da ti pade. Vidi kako hladno. Pa jeste, ja baš gledam što se toliko smrzava. Vidi, vidi kako se zamaga. Ajde, sad idemo. Bam! Svaki put se vrepadam kad kaže, a sad nisi je rekao toliko strašno, ali uglavnom ona tako je bam! Ja sam pošla. Nemoj bam, stvarno! Nema gde. Evo imamo i kamericu. Sve gleda, nema već okrični. Ima, vidiš, ima. Deca, ima automobil. Ga, šta su sad automobili? To ja sad znači deca škola. Ajde, deco, bešte. Ajde, deco. Brže, deco. Kako je dolni pačići? Tu, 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 neko te zove, tu, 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 i noći ove, nisi tu. Čekaj. Aj, skreće, o komšijam, ja, ovo te sramota. Zašto? Pa sad kad vidi da smo vezane. O, će da vidi kad je on u kolima iza nas. Ga, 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 ga. A vozi jednom rukom. Ga. Pa vozi jednom rukom, pa namjerno, namjerno to sad radiš, vozi drugu. Pa reka si jednom rukom. A šta ako ti jako... Pa mogao sam i volan. Neću više, a mogu ja da vozim? Ne može, beži. Na silu, a. Šta mi ne možeš na silu? Beži, ne glupiraj si, daj, uzmi tu kameru. Uzmi. Znate samo šta mi je krivo? Što nisam stala ceo dan jer ova žena ne staje, ima samo nešto da radi i onda ja sve vrijeme moram s njom. Nisam vam snimala one neke svakodnevne i glupe stvari, ali kaže ona snimaj kako prostiremo veš. Nije, kako ne da skupim, ajde, ajde, ti otkačen je tu. Kao, mi smo multipraktik, ajde zajedno. Pa, na gore! Pa na gore, molim te! Lakše što vidiš, strašno. Ovo mora da promučeš kroz cijel, ajde. Oborila si. Ajde, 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 aaa, čekaj, moram ovo isto vreme, 3-4 sata. Što nisi tako brza kao ja? Ajde, ja ću to da spavim. Čekaj. Čekaj, nemoj da me cimaš. Pa priđi, ne mogu jednom rukom da otkačem, pašće mi dole. A što misliš da peglamo? Da peglamo? Pa zato što ti ja imam da peglam, a... Ja peglam desnu ruku. Nije. A to je tvoj. Pa gdje ćeš, čekaj, gdje ćemo da stavljamo? Gdje? Dva. Pa nemoj to, a ovu staviš ovamo. To je moje. Šta je ovo? Crvene gaće. Pa Anđela, ne grupiraj se, to ću da prestaviti. Još jedne crvene gaće. To nećeš da pokazuješ. Da smo, jasno. Da, da. To prevrneš na lice. To ne mora se peći. A što moram da ga privrenem na lice? Da, to kada ga spakuješ u ormar da bude na lice. A i onako će... A bre, Anđela! Pa cimaš mi ruku! Pa pogorit ćeš to! Pa ne mogu jednom rukom! Ti to... A i ti sa dve i ja sa dve. Pa onda ti prevreći, a ja ću da stojem pored tebe. Ne, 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 to ima da mi pomogneš. To je fino što smo ovako vezani, sve mora da mi pomaže. A malo, nismo se, ajde malo da vam u film. Ne, a to ćemo poslati. Moram da montiram video, pa se sjećiš pored mene dok montiram video. I nemoj mom te da smaraš seci ovo. Ja ću da spavam. Da spavaš? Ne možeš. Da montiraš video. Je ga lepo spakovala? Da. Pa kako si to spakovala? Lepo. Pa nije tako, ne pakujemo tako. Dobro, taj se i ne gužva može se spakovati. Znam, ali i nemoj tako. Šans, ja sve znam.
Mogu nezgodno kad radiš jednom rukom, s njom ne možeš ništa da uradiš kako treba. Ne laži, priznaj kako sam ti najbolja čerka i kako sve znam i sve. A ti jesi najbolja čerka i sve znaš, ali ovo ovako se mnogo cima. Da li ti misliš da sam ja vredna osoba? Naravno, mačo moja. Hvala, mamo. Evo, ovo bolje. Ali ti znaš bolje, znaš. Nije, super je. Samo si uvijek rukave. Rekla sam vam, sve što radim popravi. Sve. Nije, ja sam rekla više neću ništa da radim. Samo što se tiče pakovanja. Da, ona je bolesna, voli da sve bude spakovano u armaru. Tip top. Jeste, znači. Ona je sad napravila opet kaosu. Nisam, yes. Nisam. Marija je. Oči, idemo da ponemo. Marija je. Pa znaš kad mi je Marija otišla. Pa Marija otišla pre dva dana, ja nisam pakovala dva dana u armaru, ali lep je spakovan. Ne armar, ono pored armaru, što nije lep. U armaru. A, pa to si ti donela što nisi spakovala. Ne, nije moje. Mama, vučeš me, kako? A nije, nemoj da si dosadna! Pa boli mi ruka, pa vučeš me. Pa mene, pa šta ako te vučem? Pa neću, ne, ti pakuješ tvoju stranu, ja moju. Pa vučeš me, pa ne mogu, ajde malo ti ovako. Pa ne mogu, ti si manja, mlađa. Aj, proti. Ne, i zajedno, zajedno, ajde brže. Pa ne mogu, vučeš me. Ajde, ajde, ja ću da te čekam. A taj mora da se pita. Tega se! Njega će ubiti. Uff! Ne, ne! Polomit ćeš mi žicu ako sedneš na nju. Evo je, ona... Znate, malo prije, ja stavljam tanjir u sudoperu, a ona kaže, kako si to stavila tanjir u sudoperu? Moraš, evo, moraš veći tanjir, pa manji, manji, pa najmanji. Ne, nego si trebalo ono da staviš u mašinu za sudove. A ne tu uopšte ni da stavim. Nema odmaranja, daj da im pokažemo. Pa pokaži. Pa povuci ruku, ne mogu, ja jednom snimam. Ovako, kupili smo... Pa ne mogu, taman srce. No, da vam objasnimo šta je ovo, samo... Mama, a sad ne glupiraj, sad znam da se glupiraš. Pa ne mogu. Glupiraš se zbog videa, priznaj. Da vas samo pokažem kako se moja mama lijepo farbala, ima divnu boju od kad je osjedela, crn izraz da je uopšte ne vidi. A pokvarili mi se šiške malo pre kad smo išli u prodavnicu. Ne elektrisali mi se nešto. Pogledajte, kupili smo ovo. Aparat da topimo sir, to je ovaj sir. To je taj sir. Evo ako pokažeš sir. Da polomiš nešto. Samo pokažem koji sir da vidite, 50 grama gratis smo dobili. Znači, stavimo ovdje sir, istopimo ga i onda uzmemo krompir, to je francuski specijalitet, s krompirom i sa šunkom i tako to se jede.